napravila spisak za kupovinu. A mislim, dodat ću ja tu još što se stigne dodat, iako sam na dijeti. Hoćemo li... Da vidite šta ja obožavam. Pa samo imam piletu. Ove će se izdjele. Dijele. Jeste kvasac dole. Ajde. A to je bilo standardno pakovanje. Eto, ne daj Bože da se ti vratiš, da pružiš 2 koraka. Ljudi vole što je hladno među ovim frižiderima. Ja sam na kraju skontala da ja u svim snicima govorim samo kako je hladno i kako ću se smrsnuti. I kako mi nije dobro. Bude je stvarno hladno, svaki put se obučem za ovaj tropik kao da je Sibir. Evo ovako, jedna od omiljenih stvari koje sam zavoljela u Istanbulu jeste ajran. I dugo godina ga nije bilo kod nas, ali ga sad ima. Pa je li ovo moguće? Uglavnom ovdje ga nema, ali bi ga trebalo imati raznih proizvođača. Tako da ću ja sad uzeti ovaj. Kefir, na primjer, nisam nikad probala, ali on će pričekati pošto ajran više volim. Jaka. Sad muž bira jogurt. Dok mi otprilike imamo sve duplo, niko ništa isto ne jede. Ajde. Izbor je pao. Udari se. Evo ovako, jedna preporuka. Ono što nikad ne trebate kupiti jeste ovaj toalet papir. Ovaj ovdje. Ne želite da znate zašto, nemojte da kupujete jer je katastrofa. Ja sam se 2 puta zazvula. I neću što više dalje da govorim. Stigli smo malo u grad, to jest do City centra. Danas je 8. mart, ja sam gladna, ništa nisam jela. Evo upravo tražimo parking, kog nikad nema, teško ćeš ga tek sad naći. Uglavnom jučer su nam došli mama i tata, međutim nažalost danas su morali da se vrati ranije. Ali smo zato jučer obišli, šopingovali, našli neki super stvarčica danas pogotovo. Zato što je stvarno neko sniženje, nisam znala da na današnji dan ima toliko sniženja. Tako da smo svašta nešto našli. Poslije ću snimiti klip šta smo sve kupili, šta sam sve dobila. Tako da eto u principu sad idemo da jedemo nešto. I to bi bilo to. Zakrela na onaj zlo. Šta to mogu da jedemo? Češ ćeš da idemo ješ? Ma ne znam. Vrat je guže. Sad smo mi to naručili. Sulejmanova kola. Sultan, sultanija. Nego šta sam? Sad ćemo da jedemo.
dana, tako da imamo više materijala za ovaj vlog, tako da nadam se da će vam se dopasti. Jovicu, kad jedi. Sad izgledamo svojeg gosta da ustanu. Da ga na YouTube stavi. Da. Gospodine Marko Tadić, da li pristajete da zaključite brak sa ovdje prisutnom gospođicom Tamarom Dursu?